Moje ime je Ivana Blečić i ja se od uvek, kad znam za sebe, imam i više zanimanja i više hobija, tako da pre svega se predstavljam kao majka 2 dečaka, bivša odbojkašica, trenutno operativni menadžer u jednoj internacionalnoj kompaniji. Penjanje je potpuno onako slučajno došlo u moj život, mogu slobodno da kažem, sa ekipom drugara sa kojima se družimo i porodično. Mi stalno nekako tražimo način da kreativnije provodimo svoje slobodno vreme. I sećam se da smo sedeli u restoranu na nekom poslovnom ručku i da smo kolega Branko Kokir i ja pričali, eto, baš planiramo da se penjemo na Kilimandžaro i da su nas oni pitali, izvinite, ste se vi nekad popeli na Avalu? Pa mi kao nismo na Avalu, ali ćemo osvojiti Kilimandžaro. A s druge strane nam je bilo jako važno da izaberemo partnera, neku osiguravajuću kuću gde mi možemo da mirno putujemo tamo i da budemo sigurni da uvek iza sebe imamo i adekvatnu podršku za svaku nepredviđenu okolnost. Tako da u tom slučaju izbor je, da kažem, pao na Generali. Mi isprava nismo ni znali da li oni imaju putno osiguranje za planinarenje, za te neke, ajde da kažem, malo ekstremnije sportove. Kada smo se raspitali i saznali da i Generali radi tu vrstu osiguranja, nije bilo dileme da će oni biti naši partneri u ovoj avanturi. Kada smo krenuli sa pripremama, taj prvi sastanak, kada se naš vodič pojavio i ja se sećam, ja sam ovako došla kao i danas sređena u štiklama, plava, visoka, krupna i onda je on onako rekao, doduše ne meni, nego mojim kolegama, prijateljima, joj, malo sam zabrinut za ovu plavu gospođu, kako će ona. I to je meni onako bio ozbiljan vetar u leđa, u početku me onako kao izazvalo i neki inat, ali ja nekako znam da ova plava gospođa može sve što hoće, tako da nakon tih priprema i kada smo došli na Kilimandžaro, on je već u nekom početnom delu priprema rekao, ma, Ivana se penje bez problema, da ja kad se popnem na Kilimandžaro da ću da kupim mikrofon, da ponesem iz Beograda i da ću na Kilimandžaru da pevam. U tom trenutku je bila aktualna pesma iz filma Toma. Što sam ja i uradila i ova gospođa, eto, koju vodič nije verovao na samom početku, se popela prva na Kilimandžaro. Ja sećam da smo se mi čuli sa ljudima iz Generali, da sam rekla šta ćemo mi ako nekom damo pozli, i da smo dobili jedan tako onako dobar odgovor. Ako pozli, pozovite nas direktno na telefon i mi ćemo se potruditi da organizujemo za vas helikopter. Tako da je to meni toliko bilo. Ja sećam da smo mi sad rekli, nema nikakvih problema. Ako nešto bude bilo, mi imamo koga. Znate koliko je važno nekako da imate čoveka kome verujete i kada smo mi to imali u Generaliju kao partneru, nekako smo sa te strane bili potpuno spokojni. Moram da napomenem da smo tokom tog završnog uspona sve vreme imali i kiseoničku podršku za one kojima je to potrebna. Ja je nisam koristila, ali je zato moj muž onako nadoknadio i sve što ja nisam, tako da postojala šala da on gde god sedne, kako god stanemo, dajte malo kiseonika, tako da smo se na kraju svi popeli gore, od nas 10 i nas 2 nije koristilo kiseoničku podršku. Srbija je prepuna predivnih mesta za planinarenje i od našeg povratka na Kilimandžaro planinarenje nekako postao naš način života.